Performans prevencije trgovine ljudima biće predstavljen u 10 gradova u Srbiji, a cilj je da se ljudima skrene pažnja na ovaj problem. U dosadašnjem prikazivanju u Prijepolju i Užicu organizatorke su došle do saznanja da ljudi uglavnom znaju za nekoliko oblika trgovine ljudima. To su seksualna eksploatacija ili radna eksploatacija o kojima uglavnom čuju na medijima, ali postoje mnogo drugih oblika za koje se zapravo i ne zna i ne prepoznaju se, poput prinudnog prosjačenja koje je u većim gradovima jako zastupljeno, prinuda na vršenje krivičnih dela, prinudna udaja, naravno oduzimanje prinudno organa. U toku prošle godine u svim oblicima trgovine ljudima evidentirano je 66 žrtava, od čega je 6 stranih državljana, dok su ostali iz Srbije. Najzastupljeniji su seksualna i radna eksploatacija i prosjačenje. Ono što je u zadnjih par godina, a prošle takođe jako uočljivo, je da je mnogo više mladih, da kažem možda još bolje dece, 60 i nešto procenata svih ovih žrtava su deca. Upravo zbog toga je izuzetno važno decu kroz radionice i forume upoznati sa svim potencijalno opasnim situacijama u kojima bi mogli da se nađu. Sad je uglavnom problem aktuelan radne eksploatacije, gde su i mladići, i devojke, i muškarci, i žene, a to se tiče više nekih nedozvoljenih ugovora ili nepostojanja ugovora. Ženski centar Užice je tokom godina rada beležio razne oblike trgovine ljudima. Moje najveće iskustvo potiče od tih nekih ličnih kontakata koje sam imala sa ženama, pre svega sa Albankama. I tu sam se jako razočarala koliko tih žena budu prodate od svojih srodnika. Učesnice performansa istakle su da su prevencija, informisanje, edukacija i radionice po školama ključne kako bi se podigla svest ljudi. Ističu da je nedopustivo da se slučajevi trgovine ljudima i dalje zataškavaju. Snežana Ostojić, Televizija Nova, Užice.